interesantne teme. Po jednoj izvestilac gospodin Dragan Kostić ispred predstavnika privrede, vezano za ekonomsku situaciju. Svi smo svesni ekonomske situacije izazvane post-covid situacijama i krizom u Ukrajini, inflatorne pritiske, nesigurnost u lancu snabdevanja, to je utica i na sve kompanije u našem gradu. I još dve inicijative koje dolaze od predstavnika sindikata, kolega Jovana Mijalkovića i Slobodana Petrovića. Nadam se da će sednica, kao i sve prethodne, biti konstruktivna i da ćemo izaći sa kvalitetnim inicijativama prema socijalnom ekonomskom savetu Republike Srbije.